Naša Sanja nije više na vetru, na svu sreću sklonila se, ali ne znači da nije vredna. Otišla je u školu i zaprljala ruke. U osnovnoj školi Nikola Tesla proverava zašto su prirodne nauke njima omiljene. Sanja, u čemu je tajna? Došla sam u jedno četvrto odeljenje osnovne škole Nikola Tesla na jedan čas koji je jako zanimljiv, a zovu se Ruke u testu i oni upravo rade eksperimente na ovom času. Jako je zanimljivo. Učiteljicu Jelenu Kulić pitamo šta se sve radi na ovim časovima. Dobro jutro. Pa ideja ovih časova jeste da deca svoju radoznalost iskoriste kroz razne eksperimente koji su naravno za njih veoma lepi, jasni, kratki. I ovo je dobar način da oni zavoli fiziku i hemiju i oni razne eksperimente. Ja čak imam i dogovor sa svojim koleginicama iz fizike i hemije da mi prisustujemo i njihovim časovima, da one nama pokažu šta se sve radi na časovima fizike i hemije, da sa njima uradimo neki eksperiment. Sada trenutno mi trenutno učimo o vazduhu i njegovim svojstvima i onda sa decom današnja tema je kako naduvati balon bez duvanja. Mi smo već na pola eksperimenta, ako su oni namestili sve svoje flašice, možemo da pokažemo šta se dešava, šta se dešava. Evo, Kosta će nam reći balone gore. Evo, sada podižete balon i balon sam da se naduva. Kosta drži balon, kaže učiteljica, da ne bude. Bravo! Evo ga, da tu. Bravo, eksperiment je uspeo. U stvari, i oni su sami u čudu. Kosta, molim te, reci mi, kako se tebi sviđaju ovi časovi? Pa, omiljen mi je predmet, a volao bi da imamo još barem dva put nedeljno ruke u testu. A jel poželiš to kući sve samo onako da... Pa naravno, zabavno. Da pokažeš zabavno. Bratu, drugarima, jel da? Opa, dobro, balon se naduvao, znači možemo i bez duvanja da nadumamo balon. Da. Hoćeš li probati kući? Pa hoću, sigurno. E, a čula sam da ste imali, moram da pitam i ovu devojčicu, prošli put ste radili nešto sa svećom, sa papirom. Kako je to prošlo? Radili kako da napišemo pismo nevidljivim mastilom i kako da otkrijemo šta je napisano na pismu. I onda smo zapalili sveću i približili papir, malo je izgoreo, ali na svu sreću naša učiteljica je bila tu pa nam je pomogla da ga ugasi. A pa dobro, znači neki eksperiment mora i da ne uspe, da bi uspeo možda drugi, treći put. Evo da pitamo ovu ovde grupicu, kako je raditi u grupama? Pa divno je raditi u grupama, mnogo je lakše kad vam neko pomaže i lepo je raditi u grupama. I osjećam da bi svi rado dolazili svaki dan u školu sa osmehom, da je svaki čas ovako. Da, bilo bi, zato što tako isprobavamo nove stvari i zajedno se družimo. A možda ćete i voleti fiziku, hemiju, matematiku na ovaj način, jel da? Da. Jao, što divan vam je ovaj eksperiment i ja bih mogla da ostanem ovde što da naučimo učiteljicu i još samo da iskoristimo priliku da pitamo. Ovi časovi su zapravo praktični i negde ih pripremamo za više razrede. Jeste, pripremamo ih za šesti razred, za časove fizike i od sedmog razreda za časove hemije, a ujedno ima i biologije. Mi samo ne bavimo se samo eksperimentima, mi istražujemo po prirodi, bavimo se ekologijom i sve to podrazumeva čas ruke u testu, otkrivanje sveta. Hvala vam mnogo. Hvala. Ja ću sada da pozajmim ovde sirće. Šta nam je potrebno? Samo mi reci na brzinu. Za ovaj eksperiment je potrebno jedna trećina sirćeta, da sipamo plastičnu flašu. Soda bikarbona. Soda bikarbona i jedan balon. I onda... Nema veze koje boje. Nije bitno, samo da izdržim i sipamo sod bikarbonu i stavimo preko... Pa mi možemo da pravimo balone za rođendan i da proizvodimo, eto ideje. Hvala vam. Neće malo da smrdi. Da, va dobro, nema veze. Hvala vam mnogo. Eto, pozdrav od ove divne dece četvrtog razreda osnovna škola Nikola Tesla, što možemo i od njih da naučimo. Pozdrav! Ćao! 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 Ćao!
Doviđenja. Šta kaže, malo smrdi. Ali dobro, bitno je da se radi, da se razvije sposobnosti, da se voli nauka i veštine i da je zanimljivo u školi.